Dame i gospodo, poštovani prijatelji, poštovani predstavnici sedme sile, poštovani zaposleni i saradnici Kulturnog centra Novog Sada, hvala vam što ste došli. Imali smo uvek lepe povode da se okupljamo, danas je ružan, ali iz loše i negativne stvari mudar može da izvuče pouke i kvalitet. Gledajući u našu sjajnu prijateljicu Jovanku, sećam se da pesnik kaže da laž izmišlja opake snove, da nemoć pretvara snagu u bol i da nakon toga, je li tako Dražene, gluperde lutaju daleko. Štulić, 80 i neka. Okupili smo se ovde zato što smo juče ničim izazvanu imali konferenciju za štampu jedne marginalne političke stranke u Novom Sadu, koja je osvojila 5000 glasova građana Novog Sada, duplo manje nego što mi imamo pratilaca na našem YouTube kanalu. I ne bismo odgovarali na to, ali nas obavezuje čast, moral i obaveza prema građanima Novog Sada. 5239 ljudi je glasalo za tu stranku koja je juče rekla da izdvajamo velika i ogromna sredstva za tribine u Kulturnom centru Novog Sada koje nikoga ne interesuju. A sada javnosti radi da pokažemo čitavoj javnosti da li naše tribine nikoga ne interesuju. YouTube kanal ima sedište u Vašingtonu, funkcioniše isključivo na tržišnim principima i na njima, kao što znate svi vi novinari vrlo dobro, niko ne može da utiče. Ovo što ćete sada videti i što će naš Slavko i ostali kamermani snimiti predstavlja broj gledalaca naših tribina na našem YouTube kanalu. Ovo je minulih 28 dana. 246.800 gledalaca ima naš YouTube kanal. Pratilaca, followersa, to mlađi mnogo bolje znaju od nas, Jovanka starih, mada se i mi priključujemo, 932 čoveka, a o novcu ćemo kasnije, YouTube kanal Kulturnog centra, odnosno Kulturni centar Novog Sada, odnosno grad Novi Sad, inkasirao je od prihoda, od reklama na osnovu YouTube pregleda 63.211 dinara u poslednjih 28 dana. Od kad smo počeli da postavljamo naše tribine koje su predmet kleveta i obmana javnosti, naš YouTube kanal ima ukupno 3 miliona i ovo malo kasni, preko 3,5 miliona pregleda ljudi, građana, muškaraca, žena, starih, mladih, širom planete Zemlje. Ovo su, poštovani Slavko, molim vas da ovo zoomirate, da ovo vide naši poštovaoci širom sveta. Ovo je 3,5 miliona gledalaca našeg YouTube kanala, naših tribina. Pa pitam sada svakog novinara u ovoj sali, odnosno molim i preklinjem i insistiram, i nestranačke i stranački orijentisane, i stare i mlade, da ne veruju ni meni, ni predstavnicima patuljastih političkih organizacija, već da veruju isključivo činjenicama i brojkama. 3,5 miliona gledalaca imaju naše tribine na našem YouTube kanalu. Ovo kasni, 3 miliona i 575 hiljada, ali ne menja na stvari. Pa sada zaključite, ako je neko juče rekao da pravimo tribine koje nikoga ne interesuju, a sada vidite korpus delikti i svako od vas može da uđe, mlađi to jako dobro znaju, a za starije kliknete na YouTube, svi imamo pametne naše telefone, ukucate KCNS i tu je logo, jednim klikom na levo i pišu osnovni podaci. I tu YouTube za sve građane širom sveta prikaže vaše osnovne podatke, a to je da imamo 10.000 pratilaca i 3,5 miliona pregleda. Od toga, poštovani novinari, najviše nas prate u Srbiji 2 miliona i 100 hiljada gledalaca, Bosna i Hercegovina oko 270 hiljada,
U Hrvatskoj oko 200.000 ljudi je gledalo naše tribine. U Nemačkoj, najjačoj zemlji Evropske unije, 125.000. U Bratskoj Crnoj Gori 114.220 pregleda. Gotovo je svaki peti stanovnik Crne Gore gledao neku našu tribinu. U kako delikatnim trenucima, poštovana Jovanka, pametnom dosta. A za gluperde koje lutaju daleko, njima ne vredi objašnjavati. Ali ovde smo zbog pametnih. No, nije sve u YouTube kanalu. Pre nego što je epidemija korone nastupila, imali smo tribine ovde. One su praksa decenijama. Unazad desetak godina, recimo, od ratova u Jugoslaviji pa nadalje sve je to dosta zamrlo, ali smo mi to oživeli. Juče je na toj obskurnoj konferenciji za štampu, čiji je cilj bio obmanjivanje javnosti, pisalo da naše tribine posećuje između 7 i 20 posetilaca. Pogledajte Ognjena Karanović. Ovo je jedna od desetine tribina gde nije bilo dovoljno stolica. Pogledajte doktora Borisa Stojkovskog koji obrađuje srednji vek. Puna sala mladeži, studenata, divnih mladih ljudi. Pogledajte tribine Gorana Šarića, stari, mladi, profesori univerziteta, članovi gradskog veća, članovi nevladinog sektora. Doktor Miloš Savin na godišnjici obeležavanja Novog Sada kao slobodnog kraljevskog grada. Puna sala. Može da se u 21. veku pravi fotomontaža, ali ovde postoje živi svedoci. Na stotine ljudi živih svedoka je bilo ovde, prisustvovalo tribinama i sve to videlo. Pogledajte tribinu Danila Koprivice o masonima. Pogledajte ljude koji stoje pored šanka gde se sad nalazi naš Branislav Jovanović i naša pesnikinja Gardinovački. Sve je to bilo krcato. Ne smem ni da kažem da smo vraćali ljude izvan kulturnog centra, čega me je sramota i danas, hvala Miljana, nisam znao da se i ovde to lepo vidi. Dakle, sve je zakrčeno. Juče je bilo rečeno da je, molim da se ovaj kadar zaustavi, da je maksimum na našim tribinama 7 do 20 ljudi. Novinari su tu, toliko matematike smo svi savladali, ne trebaju nam dronovi, tačkice, glave, imate priliku da vidite sve kako je to kod Danila Koprivice, kod doktora Borisa Stojkovskog. I da ne navodim dalje, predugo bi trajalo, zamorilo bi skup i novinari bi bili razočarani. Žao mi je što nismo doneli naš kalendar gde smo stavili ovu fotografiju za recimo mesec april. Milovan Balaban, tribina o Fjodoru Mihajloviću Dostojevskom, 150 ljudi je bilo na toj tribini. Sve ste to dobili. Dame i gospodo. A sada nešto o novcu. Blic, 27. januar 2010. kao primer. Odbornicima Skupštine grada je na ime naknada za sednice, sastanke odborničkih grupa i angažman u radnim telima za novembar isplaćeno nešto više od 3 miliona dinara. Prema posljednjim raspoloživim podacima na račun stranke koja je nas juče kritikovala, uplaćena je trećina tog novca, a oni najviše novca zarađuju i zahvaljujući učestalim sastancima odborničkih grupa. Odbornici SRS, prema podacima zvaničnim iz Skupštine grada Novog Sada, mogu sedeći u skupštinskim klupama da zarade i više od 60.000 dinara. Na pitanje iz 2015. godine pokreta Dosta je bilo prema podacima od javnog značaja, dostupnosti, precizna ukupna suma isplaćena političarima iz budžeta samo za sastanke odborničkih grupa za dva letnja meseca kad se ne zaseda 15 miliona 776.000 dinara. Najplaćeniji su bili ti i ti, to sada nije bitno, dok su po glavi radikali
inkasirali 165.000 dinara, 152.000 dinara po odborniku. Dakle, nas neko pita koliko koštaju tribine ljudi koji ceo život gule klupu, kako deca vole da kažu. Ovde smo, dame i gospodo, poštovani novinari, doneli delić naše arhive. Ovo su stručni, naučni eseji. Ovde može da bude svašta, ali tako, Jovanka, ovo je 21. vek manipulacije, ali ovde novinari mogu da dođu i da otvore, da vide da li je ovo Milorad Vukašinović i Novi hladni rat, da otvore da vide da li je ovo Nemanja Starović o odnosima Turske i Sjedinjenih Američkih Država i sve to da pronađu na našoj stranici Agora, na našoj Facebook stranici, na našem Instagramu i da vide šta su ti ljudi za taj novac radili. Sve, svaki dinar, svaki ugovor ima svoj trag. Drago mi je što je sa nama danas i doskorašnji ili nekadašnji član Gradskog veća za kulturu, evo ga ovde u drugom redu, pa posle ovog skupa svako može da ga pita. Jedan jedini ugovor nosio jedan dinar ili milion dinara ne može u kulturnom centru niko nikome da isplati, a da prethodno nije proverilo. Pet službenica Uprave za kulturu, pa ih isto toliko proverilo u Upravi za financije, pa potpisao gradonačelnik ili pomoćnik gradonačelnika, pa vratio na dodatne kontrole, pa u Kulturni centar Novog Sada i onda dati honorar datoj osobi bio isplaćen konkretno. Suma koja se pojavila od 50.000 dinara ili šta su juče pričali je žestoka i gruba manipulacija, dame i gospodo novinari, zato što, sanjen papir mi je negde nestao, se na ime poreza na svaki dohodak uplaćuje između 30 i 50% sredstava. Dakle, ako negde i piše za nešto 45.000 dinara, od toga se 45% u proseku automatski vratilo gradu, državi, poreskim obveznicima itd. Ne bih zamarao skup da svi naši predavači koji pune sale i proslavili su grad Novi Sad i kulturu ovog grada, imaju obavezu da održe tribinu u ovoj sali, da napišu naučni ili publicistički esej koji prati taj rad. Žao mi, Alene, što tek sad dolaziš jer je glavno bilo malo čas. I da se obavežu da će isključivo za naš YouTube kanal snimati tribine. To obuhvata i njihove putne troškove, cipele, šminku, stvarno ne bih banalizovao, besprizorno je. Goste koji dolaze, sve stručnu literaturu, putovanja, polovina naših predavača nisu iz Novog Sada, kao na primjer dr. Todorović Lazić, dr. Kolaković koja drži predavanje u Francuskoj, nego dolaze iz Beograda, pokrivaju sve putne troškove i tako dalje. Dalje, ono što treba da znaju predstavnici i politike i grada, pa i naši zaposleni, kako nikog ne interesuju naše tribine, evo konkretnih primjera. Ognjen Karanović, misterija ubistva Ante Pavelića, 104.000 pregleda na našem YouTube kanalu. Ukucajte, zaista se izvinjavam i ne bih hteo nikog da omalovažava. I bilo bi ružno da sada konkretno pominjem. Ukucajte kulturne centre u regionu, ukucajte njihov YouTube kanal, pogledajte koliko imaju aktivnosti, koliko imaju pregleda, koliko imaju posete, koliko su prisutni. Da li nikog ne interesuju naše tribine? Saradnik i predavač Kulturnog centra Novog Sada, Milovan Balaban, gost u emisiji Hram RTS. Tribina Milorada Vukašinovića, neki portal obskurni je jedanput ukrao, pa imala pola miliona pregleda, na našem sajtu gotovo 30.000 pregleda. O svemu postoje podaci dostupni na internetu. Princ Đorđe Karađorđević, Senke nad Srbijom, Balaban, 77.000 pregleda na našem YouTube kanalu. Kako to nikog ne interesuje? Ima li pilota u avionu? Ko to priča i sa kojim namerama i ciljevima? Najgledanija tribina do večeras, od večeras će biti jedna gledanija, o tome u završetku, katolički istoričar i teolog Goran Šarić,
o duhovnom nasleđu drevnih civilizacija Balkana, 112.000 pregleda na našem YouTube kanalu. Koleginica koja je juče iznosila prljave i besmislene laži o Kulturnom centru Novog Sada, privukla je na YouTube kanalu, to svako može da ukuca, čitavih, sporo radi internet, morat ćemo da to popravimo. 115 prikaza o Kulturnom centru Novog Sada koji je loš. A mi, za nedelju dana, Danilo Koprivica, suočavanje sa prošlošću, rat za Nagorno Karabah, 10.557 prikaza za 7 dana. Pre nedelju dana, vidite svi. Pre 3 nedelje, Goran Šarić, magistar i doktor, Osmanlijska invazija na Balkan, 103.000 pregleda. Dakle, da skratimo, onaj ko kaže da tribine koje ovde emitujemo nikog ne interesuju, najblaže rečeno, eufemistički, gospodo iz književne redakcije, brutalno ne govore istinu, da ne koristimo teže reči. Pošto tamo ima i nekih sociologa, čujem, voleo bih da razmisle o još nekim stvarima, a tu su i uvaženi intelektualci među novinarima i naše uvažene kolege, poštujem što je Sibina tu koja decenijama zna kako se stvari odvijaju. Mi želimo da svi zarađuju, da svi budu bogati, ali neko nas pita zašto je neko za naučni esej, tribinu pred ljudima i YouTube emisiju zaradio 200 ili 250 evra. A da vidimo da li ih je nekada kao sociologe, mislioce, političare zainteresovala sledeća stvar. Nemamo ništa protiv. Ni Zoran Dokić nema ništa protiv. Nek bude i duplo više. Ali zbog čega bi bilo nedolično da profesori univerziteta zarade 200 evra za svoju tačku, a Nataša 6.000 evra za svoju? Idemo dalje. Ovo je širi problem. Hvala što su mi dali odskočnu dasku. Čola i Merlin 100.000, Ceca 80.000 evra, a tek da čujete koliko za doček nove godine uzimaju Maja Berović i Nataša Bekvala. To nije smetalo kolegama koji su juče imale konferenciju za štampu. Idemo na reality zvezde. Posebna tačka ugovoru isplivalo Gagi Đogani 80.000 evra. Ne bismo dalje u tom smeru, nema smisla. Kaže naš uvaženi prijatelj iz gradskog veća da treba objasniti zašto je u nekim ustanovama honorar za nastup intelektualaca 2000 dinara, a negde drugde veći ili drugačiji. Ja sam mu rekao da je verovatno imao posetu vodoinstalatera, roletara, zidara ili molera skoro, pa neće da observiraju stvar ispod 20 evra, to se zove izlazak na teren, jel tako Snežana, kad ste skoro uređivali stan. Neće da izađu da observiraju veš mašinu ispod 2000 dinara. Dakle, ako je neko u nekom svetu, u nekom reonu, u nekoj zemlji smislio da neko treba da dolazi, ko je ceo život učio i radio, i da održi predavanje za 2000 dinara, da to potroši na put i na šminku i parfem, u slučaju Kulturnog centra Novog Sada, taj film se neće gledati. Ovde ćemo pokušati da makar imamo 100. deo od Nataše Bekvalac i toga se nećemo stideti. Bićemo ponosni na to da podržimo intelektualce, oni koji pišu, one koji stvaraju, one koji rade. Sve ćemo dokumentovati, priložiti i podastrti pred oči čitave javnosti. Ali znate šta je problem? Ako ja recimo želim da, to je stari retorički trik, poštovana Saro, želite nekome da uputite neku primedbu, mnogo je jače ako najpre, to je još od sofista u Grčkoj, najpre istaknete nešto pozitivno i lepo, pa onda ključnu stvar istaknete koja vam se ne dopada, jer ste prikrili lošu nameru.
i to je u kritici tako uvek najbolje. Naprimer, ja ću reći, fantastična vam je danas bluza, ali boja haljine nije primerena današnjoj ozbiljnosti konferencije za štampu. Time se malo zamaskirao trag. Opozicija uvek i najbolje prolazi i u Istanbulu, i u Budimpešti, i u Podgorici, kada kaže nešto konstruktivno, kad nešto predloži i kad naglasi ono što je negativno. I mi se pitamo, a možda i hvala predstavnicima ove patuljaste i marginalne političke organizacije što su ovo potegli, kako im nije palo na pamet da kažu šta smo uradili za grad Novi Sad. Mi, Kulturni centar Novog Sada, ne ja, Bojan, nego mi, Nedeljko Mamula, koji nije tu, čita u osami, kao i uvek, verovatno, Alen Bešić, Mirjana Gardinovački, Sibina Rukavina, evo šta smo uradili. Ovo je Orhan Pamuk, Nobelovac. Ovo u Njujorku, kad se desi, u Njujorku se time hvale. Za 3 godine, trojica Nobelovaca. Ovo sam, recimo, ja, sa Peterom Hankeom, godinu dana uoči čina njegovog dobijanja Nobelove nagrade, kada sam u Srpskom narodnom pozorištu pred 1500 ljudi rekao da je istorijska i književna sramota da Peter Hanke nije dobio Nobelovu nagradu. Mi smo na to, ne mogu tačno da se setim, Sanja je tu, potrošili par hiljada evra na dolazak Hankea, pola je dao dečijem selu, ali da smo celu ovu zgradu Hankeu dali, ne bi mu se mogli odužiti, zato što je tlatno istine u užasnom vremenu za naš narod i našu zemlju pomerao na stranu objektivnosti. Nedeljko Mamula i Pamuk, Nedeljko Mamula i Ljosa. I da ne zamaramo dalje. Trojica Nobelovaca za 3 godine u malom Novom Sadu, uslovno rečeno, u maloj zemlji Srbiji. Da je neko ustao i da je rekao, ljudi, hvala vam i svaka vam čast. Ja sam, reći ću vam to, privodeći celu stvar kraju, za 5 godina, a to je važno kad se priča o moralu, časti, razbojništvu i sličnim stvarima koje su se pominjale, imao 4 službena puta u Vukovar da sklopim sporazum sa Srpskim kulturnim centrom u Vukovaru o saradnji koji funkcioniše i živi. U Herceg Novi, u krajnje teškim vremenima za narod tamo, da sklopimo saradnju sa kulturnim centrom Herceg Novog. U istočno Novo Sarajevo, da sklopimo sporazum sa kulturnim centrom istočnog Novog Sarajeva. I u Gračanicu, sa ovde prisutnim Branislavom Jovanovićem, za firom starom 17 godina, sa novosadskim tablicama, kroz celo Kosovo, sa ovde prisutnom Milicom Stojanac u ženskom obličju, ali čelične hrabrosti i velikog srca, gde smo išli da sklopimo sporazum sa kulturnim centrom Gračanice, a gospodine Bešiću čeka nas i kulturni centar Srebrenice da potpišemo dogovor o saradnji nakon završetka epidemije, što je sve priredio Mirsad Abdić. Za 5 godina, 4 službena puta, noćenja 0, troškova za hranu i reprezentaciju 0. Sve rečeno, poštovane kolege novinari, proverit će u Upravi za kulturu Gračanica, Herceg Novi, išli, potpisali, održali predavanja, istrpeli, vratili se. Još jedna je, gospodo i dame, važna stvar. Pikanterija je, spada u domen poslovnih tajni, ali kada vas neko povuče za jezik, a besprizoran je, onda ćete otkriti i neku poslovnu tajnu. 3 godine za redom od ekspanzije naših tribina mi smo potpisali ugovor o strateškom sponzorstvu dostupno vama, novinarima, sa jednom velikom i uglednom bankom, mogu da kažem u Evropi, ne samo u Srbiji, koja je
najpre zahvaljujući našoj atraktivnosti i našim tribinama, a vidjet ćete po slikama da njihov logo stoji iza glave svakog predavača, na godišnjem nivou uplaćivala našem kulturnom centru oko 3 miliona dinara sredstava, od čega smo mi lavovski deo potrošili na stimulacije našim radnicima zaposlenim u Kulturnom centru Novog Sada, čije plate, kao što dobro znate, su daleko, daleko od poželjnih i visokih. 3 godine za redom. I sada, videli ste ovde, i Miljana je kliknula na to i dobili ste, imamo, nažalost, tek smo pre nekih godinu dana pronašli modus zakonski prihvatljiv kako da sa YouTube-om ostvarujemo saradnju. Imamo na mesečnom nivou u ovom trenutku oko 60-70 hiljada dinara zarade od tih naših tribina, ali će to, kako ugled i pratioci rastu, to će se i povećavati i verovatno će, ovo je broj pregleda, a ovo je naša zarada na YouTube-u, ona ide na račun Kulturnog centra Novog Sada, grada Novog Sada, i inspektor koji je bio ovde, svako ko želi posle ove konferencije, može da dođe kod mene da pogleda nalaz budžetske inspekcije na 150 strana, gde su nam našli primetbu za jednu Vukicinu markicu iz računovodstva za mesec avgust, ostalo je sve bilo besprekorno. Taj novac ide na naš račun da pokrijemo rupe, troškove, nekad nas tuži neki fotograf, i da stimulišemo plate našim radnicima. Sada su Alen Bešić ovde prisutan, žao mi je što je kasnio, i Mirjana Gardinovački dobili njihova izdanja, 23. na primer nagradu, izvinjavam se ako grešim, njihova izdavačka redakcija najvišeg kvaliteta i najvišeg ranga, i oni će na primer imati stimulaciju u ovom mesecu zbog rada, dobre selekcije i dobrog izbora. Kod nas ljudi napreduju. Novinari, kad okrenu kamere, videće ovde u ovoj sali polovinu zaposlenih ljudi u Kulturnom centru Novog Sada. I meni ne treba ni šerovanje, ni Facebook, ni pregledi, ni lajkovi. Za mene je najveći uspeh broj naših ljudi koji su došli ovde da čuju ovo što govorimo i da me podrže. Snežana, Sibina, Sandra, svi, da ne citiramo redom. Mi živimo kao porodica, živimo kao jedan i napredujemo. Napredujemo. Ono što zaradimo, trudimo se i da podelimo. Međutim, problem je u samoobmani. Kada neko telo dođe do svog kraja, počne da se raspada. Recimo, ako postoji neko političko, gospodine Vučenoviću, telo, pa počne da se raspada, onda, oprostite na izrazu, taj leš počinje i da smrdi na obmanu, laž, primitivizam i sve ostalo. A oni bi trebalo da znaju, da su čitali šta kaže, neki kažu možda i ponajbolji od srpskih pesnika svih vremena. Samo obmana je ubitačna i za ljude, i za narode, i za stranke, i za grupacije. Kulturni centar Novog Sada otvoren je za sve kritike, sve primedbe, za sve redakcije, za to kakve su nam pločice, za to kakva su nam književna izdanja, za to da li je ćirilica ili je latinica, za to kako nam izgleda terasa, za to koliki je honorar Ognjena Karanovića. Za sve smo otvoreni, o svemu hoćemo da pričamo. Sve podatke po zakonu o dostupnosti informacija smo predali kogod je tražio istoga trenutka. Ono što nećemo nikada dozvoliti je da se besramno manipuliše da bi se ribarilo ljudskim dušama to malo što je preostalo i prikupio neki glas. A to je da kažete da tribine koje su ovde upriličene nikog ne interesuju, ti honorari su u zlatnom proseku. Nemojte sada da pričamo o honorarima za jazz festival, za druge festivale u ovom gradu. Honorari koji su ovde istaknuti su zlatni prosek, ako ne ispod proseka. Međutim, njima smeta što je jedan uravnotežen, normalan, upristojen nacionalni diskurs uz ravnotežu nacionalnog i demokratskog ovde plasiran,
što je Kulturni centar Novog Sada postao društveno-političko-kulturološki faktor na mapi Balkana i što smo činjenica koju niko ne može da zaobiđe i što predstavljamo jedan od najgledanijih online medija u Vojvodini i šire kad gledate ukupno sve. To je ono što smeta predstavnicima nekih patuljastih stranaka. Neki su odavno govorili da bi trebalo da o ovome svemu govorimo, kakve smo sporazume sklopili, da li smo imali sponzore kao državne organizacije, da li smo uštedili time mnogo sredstava budžetu, da li nas prate milioni, da li nas prate s pažnjom na Balkanu. Imate spisak, 84 zemlje nas intenzivno prate samo na našem YouTube kanalu. Nismo to učinili, učinili smo sada, zahvaljujući jednoj opskurnoj kritici, možda je to posledica lenjosti, a možda je to ono dobro što je proizašlo iz onoga što je zlo. Lično nikad ne bih upriličio ovu konferenciju za štampu, niti bih se ovim bavio, ali su to od nas tražili oni koji su pozvani da odgovaraju građanima gde novac ide, zašto ide i šta se u Kulturnom centru Novog Sada radi. Za sam kraj, oprostite, znate da uvek govorim kraće, tema je bila veoma ozbiljna. Večeras u 20 časova, ako Bog da, operacija Barbarosa, napad Nemačke na Moskvu i doprinos Srba savezničkoj pobedi. Goran Šarić, kliknite od 20 časova ili oko 20 časova i ja vam dobar stojim. Već do sutra imat ćemo 10.000 pregleda publike koju interesuje istorija i kultura. Imat ćemo za nekoliko nedelja sigurno rekordnu tribinu. Sutra ukucajte predavanje doktora Borisa Stojkovskog o srednjevekovnim pitanjima. Zatim ukucajte preksutra Srđana Gravca, koji snima sada tu za sat vremena, tribinu o albanskom pitanju u socijalističkoj Jugoslaviji. Otiđite, pogledajte šta su sve izdali, kakva izdanja naše kolege iz književne redakcije. Imaju više nagrada nego što su mnogi intelektualci i predstavnici naroda pročitali knjiga u ovom gradu i u ovoj zemlji. Pogledajte kakav program za jazz festival pripremaju Mina Sprečaković i Miljana Kozarov. I bez zdravog razuma ništa nam ne može pomoći. Dolaze teška vremena i zdravstveno i nacionalno i bilo bi dobro da se malo više poštujemo, sarađujemo i podržavamo, a ne da krivotvorimo stvarnost. Toliko od mene, hvala vam, a mislim da je sve jasno, bez obzira što je možda, kako bi to rekli, stavi pauzu. Ovo je još jedan prilog, 50 sekundi traje. Pošto je bilo juče rečeno da nikoga naše tribine ne interesuju, ovo je general Ante Prkačin, mnogima se to sad ne dopada, što mi to puštamo, ali znate svi o kome je reč. A ovo je emisija Bujica, jedna od najgledanijih političkih emisija u Hrvatskoj uopšte. I ovo je jedan segment od 50 sekundi, potpuno je nebitno kako vrednosno to ocenjujete, samo je ključ da li tribine interesuju nekoga u ovoj zemlji ili izvan nje. Izvini Miljana, hvala. Tvrtko Jakovina je takođe nastupao u Kulturnom centru Novog Sada, dakle, reč je o našim saradnicima. Toliko od mene, od nas, ukoliko neko ima pitanje, ma kakvo da je, tu smo da odgovorimo. Bio novinar, ne bio novinar, bio naš zaposleni saradnik.
kogod šta želi da kaže ili da uputi neku primetku, nećemo pobeći. Operacija je bila hladna i hirurzi bi to rekli bez anestezije, ali život nosi i takve stvari, zato je sve jasno. Hvala lepo.